dobrodošli u novu epizodu. Danas igramo Minecraft, pa hajdemo da počnemo. Prvo što ćemo raditi, to će da uzmemo drva. Evo je odmah ovdje hrana. Izvinjavam se zato jer nije bilo klipova, bio sam malo bolestan, malo više, pa sam morao isto da se spremim za ekskurziju, nisam mogao. Dobro, sada ćemo biti mnogo više ćemo snimati. Dobro. Ajde probamo da nađemo ovcu. Ako mi nema šanse da ih nađem, znači moram nekako izaći šume. Evo, izašli smo. Ovo mi treba. Da vidim još nešto. Ovdje lava nosi. Evo ga ovo crveno. Mogu krevet da farbam crveno. Ne, ipak će žuti krevet da sam crveno. Poljubit ću se mi se. Poljubit se. O, dobro. Roze dobijem 2. Ok, nije loše. Mogu takav krevet da napravim, ali ipak. Da ljubite se hobi ga uzu. Ali pošto je roze, nema šanse. Evo to svinju ekstra. I jedno su 3 ovce. Bela, crna i siva. A kurac, bela, crna i siva. Da li moguće? Kad bi ima crno, ne belo, crno i sivo. Dođe vam ove pičke. Zato možeš samo belu bunu da farbaš. Nije što je. Dođe bravamo. Ne, stari, nemamo ti jedno. Dobro. Evo još jedna bijela ekstra. Ne, i tamo bijela ekstra, brate, ja sam... Već imam ovo krevet. Evo, nećemo beli i napravit ćemo žuti krevet. Ili ako nađemo plavu boju da napravimo plavi, još bolje. Ne mogu se vratiti na crnu vunu, neće mi biti potrebno. I imam jedan krevet. Ne, to sam opet uđeme. Kurac. Evo je vamo, još imam ovce, vune, imam gomilu. Evo još jedna ova, to je ekstra. Sad kad bi našli još jednu ovu, mogli bi ovakav krevet da napravimo.
Nisam baš najbolje u Minecraftu, ovo mi je... Nije baš ono prvi put da ga igram, ali... Treba će četvrći. Ne znam da li da uzmem uopšte bilo vunu, ili me dovoljno. Neću. Nego ću probati da nađem još jednu ovako. Još jednu takvu vunu. Idemo malo u rudnik. Pa poslije kad izađemo možda se spanuje još jedna. Ok. Ovdje izgleda ima skeletoni. Dobro, ja se ne plašim od jemenih skeletona. Valjda se ne plašim. Ali sad ćemo se gledati. Se ne smije da me raknu. Koliko čem izgleda su gore. Ček nas pravimo kameni pikaksa ne bolje. Sad nešto. Kad bi imali ugalj, jebemo majku. Ništa ne vidim. Dobro, mislim ćemo si kad budemo našli ugalj, onda ćemo malo više istražiti. A za sad ću da uzmem ovo. I idem gore. Metal u prvoj epizodi ekstra. Evo je ekstra. Mi smo se bre pripremili za ovo bre. Imamo sve što nam treba, evo ga čak i ugalj. Ekstra. Imamo znači, boli nas briga brate, imamo sve što nam treba. Prvi smo level, tek. Dobro. Treba. I to je to, evo ga i ovdje ima. Metal opet, o super. Evo mi se baš sviđa. Super, znači. Imamo i ugalj i metal, evo ga još uglja. Ekstra. Ovo je super, znači. Gladni smo. Čekaj kako beš šporiti. Da, sjećam se. Ne, nisam trebao dva. Dobro, nema veze. Ovdje ću da stavim. Metal. A ovdje ću da stavim, evo ga. Ovdje ću da stavim hranu. A izgleda pada noć. Nama napravit ćemo žuti. Krevet. 3 Čekaj, kako beše bre. Aha, da, sjećam se, bunu pa ovo. Vidimo, noob. Ok. Bude lega i broj, da. Evo, pa vidite sad ovo. Odskočite, može da skačete na krevet, to je isto dobro. Ja bi sad lego da sam u Minecraftu. Usro bi se zombi jer bi lego. Ne bi ovoliko čak. Evo.
Što sam sanjala moje ribe. Puno je bilo. I ja se provodim nema ništa. What the fuck? Evo. What the hell? Dobro poputimo. Jedna boja. Nešto da sve. Izgleda da me je zalagalo. Pa mi je izašlo na sranje. Dobro, nema veze. Stiglo, jeste. Da li odmah sada pravim kuću ili da se ukopam u rudnik? Pošto nemam dovoljno drveta. Više mislim da se ukopam u rudnik i tu kao neku malu kuću da napravim. Evo, na primjer ovdje. Da se za mjesto jebem ti kilu. Čujemo i njega iz skelete. Ali nikoga ne vidimo. Sad se sam iza leđa pojavio udarima u šuć. Zavam se, ne bi. Šta se flaša i igrica miši. Ovo je i ovako neka tajničica. Okej, ovdje i ovdje. No to je to. I ljudi, to bi bilo to za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj. Ćao.